Kafe ulici Slobode. Volim snegove kada padaju i brda bela sasvim i trag crne koji se vidi, rekla si, zamišljena i tanka u kafeu preko puta muzeja u koji sam odlazio često. Volim knjigu dečaka umivenog suncem, stihove Federica Garcia Lorke i balet volim, rekla si, zamišljena i lepa, dok si malenom kašičicom mutila nes kafu u beloj šolji kafea preko puta muzeja. Volim da se nasmeješ tako muški i usmeješ u svoje usne gutljaj rakije hladne, rekla si, trepćući očima lepim ispod naočara s neobičnim okvirom u kafeu preko puta muzeja u ulici Slobode. Volim, i rekla si hiljadu reči koje nisam čuo, iako sam se trudio da ih razaznam, opčinjen tvojom lepotom i zaljubljen ludo, sedeći preko puta tebe u kafeu oko kojeg nije postojalo ništa, pa ni muzej u koji sam voleo da svratim i kog su videli svi tog dana u podne u ulici Slobode, sem mene, ljubavi.